Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Broj telefona na koji nam se možete javiti i koji je otvoren za sve vaše pozive do podneva je 011-265-0485. Meni se na moje veliko zadovoljstvo pridružio gospodin Božidar Andrejić, novinar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro ili dobar dan, bolje vas našao. Kako ste, gospodine Andrejiću, danas? Pa, solidno, s obzirom na uslove, veoma dobro. Veoma dobro. Dobro, drago mi je da čujem da je neko dobro. Eto, ja bih voljela da na samom početku nekako otpočnemo priču o najaktuelnijim temama, to su beogradski izbori, pa, kažete. Mora mnogo energije da se uloži u ulaganje kako će nam biti obećanja, tako mora mnogo energije da se uloži u odgovor. Dobro sam. Dobro sam, jel da? Da počnemo priču o predstojećim beogradskim izborima, nekako eto, obzirom na vašu profesiju i prošli put smo komentarisali upravo kako vam se čini ta čitava slika u medijima pred same izbore. Da li... Pa, generalno, da, razumem, generalno i dalje mislim da je slika, naravno, odmah da kažem, ja ne stižem i ne pratim sve medije, neke ne želim ni da pratim, malo onako ošacujem. Generalno, slika jeste i dalje neravnotežna i to u onom klasičnom smislu da, što nije nikakva novina s tim što je ovog puta sve to agresivnije. Znači, veoma mnogo se koriste pozicije vlasti da bi se pridodalo kampanji. Znači, to je ta neka vrsta klasične zloupotrebe i ona dobija neke, čini mi se, nove vidove momente. A s druge strane, propusni kanali, ajde da kažem, za ovu drugu stranu ili sve te druge strane do 24 su sporadične, manje i tako dalje. Ta neravnoteža je veoma vidljiva i to se zna i mislim da se ta pozicija pomalo od strane ovih vladajućih stranaka još i dodatno perpetuira. Jedna je stvar ono kad se izmišljaju poslove, aj sad ovdje ćemo kanalizaciju pa stalno se to nešto otvara, a druga je stvar ovo šta znam na nekom globalnijem, na širem, na regionalnom, na svjetskom nivou, vi tačno vidite da se tu povlače ili fingiraju neki takozvani veliki potezi. I meni se čini da je, ne da mi se čini, nego gotovo sam siguran da je to također upregnuto u kampanju. Mislim, evo, čak i da nije, evo, recimo, rokovnik ili kako se moderno kaže agenda za Lavrovljevu posetu je pravljena zaista davno. Ali kao da niko nije onda davno razmišljao da je polovina februara sredina kampanje. Tako da će se recimo i takva stvar iskoristiti kao što su se i ove prethodne koristile. Da, evo ja moram da kažem, sad su mi baš kolege iz režije pričale o tome kako su gledali jedan prilog gde je konkretno gospodin Đilas napadnut da on koristi medije i kako bi na neki način sproveo taj medijski mrak u... Je li ima logike? Sad mi kažete da budemo iskreni i realni. Sad vi plasirate takvu priču narod. Ja mislim da nema logike i to, recimo, da ne govorim sad o televizijama sa, nacionalnim državnim frekvencijama, ali prosto je upadljivo vidljivo, belodano je vidljivo da pripuštanje svih ovih drugih, pa evo recimo i Đilasa, je samo u onoj meri u kojoj se daje nekakvo po zakonu ograničenje da se emituje nekakav spot ili nekakav prilog ili neka manja poseta. Izvan toga ovi ne postoje uopšte. Opozicione, naročito ove prema kojima su se ovi ustremili i zašiljili, zaista ne postoje. Ne znam kolika je tu uloga društvenih mreža, tu vidim da se nešto dešava i nešto čak što po nečemu je
i nalik na neke tamo ranije izbore, na neke 90. godine, na neke neku 2000-itu, ali mislim da je to u mnogo skromnijoj meri i s druge strane to je jedna u ovom našem društvu mislim da mreže i društveni mediji u velikoj meri društvene mreže i ti mediji elektronski u velikoj meri služe za umirivanje savesti, neke pa čak i neke najpoštenije građanske savesti. Dakle, ja sam nešto otvitovao, bilo da je podrška ili psovka, time sam ili grdnja, i time sam kao obavio svoju građansku dužnost, a to zaista nema, u ovom društvu nema, pošto ono ne ume da se do kraja, i u to sam potpuno ubeđen, nešto smo ovih dana sam radio sa nekim mladim ljudima i neke stvari su mi pomagale da shvatim i ono što recimo ne razumem, i ukapirao sam da zaista to nema takav efekat, odnosno ne umemo ni da se koristimo svim tim na način kako bi bilo poželjno i efekt. Napomenuli ste te 90. tada u to vreme nije bilo tih takozvanih botova, to se sada ta reč pojavljuje, evo i malo čas je gospodin Parović pričao o njima. To je postalo zanimanje, gospodin Andrić. Dobijete platu i za taj novac dužni ste da idete i da kritikujete, ajde ja ću reći kritikujete, šta se sve radi. Odličan je primjer. I sad ovi anti-botovi, koji nisu botovi, prevashodno njih u ovim komentarima ispod tekstova i tako dalje, im se rugaju u smislu, aha, dobio si sok, dobio si sendvič, ne znam, neku satnicu. I time, to je ono umirivanje savesti, što bi rekli ono, reče li mu ti nešto, rekomu ja, to je ono, ima jedna narodna, dobar fazon. A pritom se ne vidi nešto što se ne, na nešto na što se ne može odgovoriti komentarom, na što se mora odgovoriti nekom društvenom akcijom, nekim protestom, nekim drugim čudom, a to je recimo da mi imamo čitave armije ljudi, plejade ljudi koji se zapošljavaju samo da bi primali platu ili da bi bili ti botovi, a da ništa ne rade. Dakle, to nije mali broj ljudi. Ja u ovom trenutku ne znam kad je to izmišljeno. Delom je to izmišljeno i u prethodnim vlastima, pri čemu ja ne grdim opoziciju, nego ono što 2000. godine nije učinjeno, svi govore lustracija, ovo ono, nije promenjena osnovna matrica vladanja. Dakle, svi su pokušavali posle Miloševića da se snađu u toj matrici koju je on formirao. Znači, to nešto što se moglo videti kroz prijateljske, kumovske, mirine veze, deca, splet mafije, splet interesa, splet moćnih ljudi koji su se ranije nafatirali ili stekli prvi milion u tim mutnim tranzicijama između Markovića i njega, Ante Markovića. I to je to. To se ne menja. I mi potpuno, negde sam, ko je rekao juče da je u nekoj opštini, ne znam da li je to dokazano, ali u nekoj opštini je zaposleno 70 ljudi koji ne dolaze na posao. Neko je pomenuo Voždovac, ali ne mora to, srećem ljude iz profesija koji idu na te šalterske službe i tako kažu jednog dana da su negde na nekim šalterima, zaboravio sam tačno u kojoj instituciji, tipa da li geodetski zavod ili nešto tako, videli četvoro novih ljudi, onda kad im doneseš da podneseš nešto na šalter, svi se oni okreću i pitaju onu koja je ranije jedina radila na tom šalteru i jedina zna, ona sedi u ćošku i sve nju pitaju šta treba da urade s ovim papirom ili onim. To je potpuno vidljivo na svakom koraku. Evo recimo to je taj primjer i otud botovi. Evo sat vremena je i kratko i dugo. Ja sam imao jedan eksperiment u danas svoje vremeno, pre
5-6 meseci prošlog leta, gde sam na sajt postavio jedan tekst koji je imao drčan naslov i nadnaslov. Dobro. Otprilike nešto je pomenut Aleksandar Vučiću, ne u negativnom kontekstu, nego u nekom kritičkom je naslov. Onda sam napravio uvod gde kažem sad ću da u ovom tekstu, da banalizujem malo, da prepričam, malo da zafrkavam botove tako što ću samo u naslovu staviti kritiku, a nastavljamo... Tekst neće biti takav. Tekst je citat iz ekspozea njegovog. Mm-hmm. To je bilo ono iz onog ekspozea kad je malo teo, namerno to kažem, da bude premijer. Mm-hmm. I naređio sam to ekspoze negde na sredini, opet rekao, ako ste stigli do ovde, shvatite da je poenta na kraju, da je ovo izmišljotina. I šta se desilo? Bilo je 50-ak komentara, od kojih je osmoro svega ukapiralo, onih znači 42 se navuklo, majku majčinu su mi, ali i među onih 8 iz sadržaja komentara dalo se zaključiti da je samo 3-4 pročitalo tekst, a da je 4-5 reagovalo zato što podrazumevaju, na naslov, podrazumevaju da će danas da i tekst sroči kao jasno što piše u naslovu. Dakle, šta da kažem, izemti takve čitaoce i moje i simpatizere, izemti takve saborce kakve smo imali i 2000-te i sada. Tu na ovoj strani ima previše lupetanje i u našoj profesiji. I mi se sad solidarišemo jer smo protiv nečega, u stvari tu gubimo i kulturni, civilizacijski i idejne vrednosti. Jedan kolega, popularni opozicioni novinar, kaže kukasti krstevi. I sad kako to možeš da budeš na mediju, a da ne znaš jezik? To se više uopšte ne. Ili se češe kao ja ne znam šta da radim s ovom emisijom. Čekaj, pobeže mi ovaj fajl koji... Pa izvinite, molim se. Ne treba to tako. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, u programu ste. Hajde da pokušamo da uključimo našeg gledalca. Dakle, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Da vidimo da li ste bili strpljivi, ja to volim da kažem. Dobro jutro. Da pokušamo još jednom. Ne. Otišao je gledalac, kaže moj kolega. Dakle, uvek budite strpljivi i sačekajte malo, apelujem na to. Dotakli ste se jedne veoma dobre teme, to je koliko su naslovi i reči koje se nalaze u okviru naslova, tačnije koje čine naslov, važne. Pričali smo prošli put o tome. Jasno. Šta je negde novinarska etika, šta priliči jednom novinaru, ispod kakvog teksta treba da stoji njegov potpis. Danas se i to izgubilo. Rekli ste izemti ove, izemti one, ali... Da. Ne, izgubilo se. Pa izgubilo se i u štampanim medijima. Šta? Pa prvo iza naslova treba da stoji tekst. Dakle, da ono što je u izlogu radnje, da bude potkrepljeno činjenicama. Najčešće to nije. Uvek je u manjoj ili većoj meri naslov podignut. Kod relativno pristojne štampe još uvek se to nekako drži ovde. Otišlo dođavolo. Otišlo je, evo i ja psujem, jer u Americi je i dođavolo je psovka. Znači, otišlo je u psovke, otišlo je u nepristojnost i tako dalje. Dakle, o čemu pričam? Nema nikakve odgovornosti. Nikakve odgovornosti za to. A to bi moralo da bude, ja sam prošli put kad smo pričali, možda pominjao filozofiju diferencijalnog i, da li reći još... Uostalom, moglo bi se reći da je on i to, a ne samo ono drugo i tako dalje. Vodilo se mnogo više računa. Sada, zaista, i što je najgore, ispadaš budala, ispadaš glup ako neguješ pristojnost i pristojne tačne naslove. Pa, nažalost, došli smo u takvu situaciju. Pa jesmo, to je kao šta, pa sad...
Evo imamo, ja stalno, a da, sad je predsednik. Imamo, dakle, ne mogu uvek da se setim da, funkcije. Da, ne, nosilac liste za Beograd. Tako ćemo ga zvati, Vučić. Se ruga danasu i opet laže, odnosno izgovara neistinu, a to su oni što imaju 4000 tiraža. Pa čovek koji baš hoće u sve da se meša, ali koji je sad po ustavu, treba da bude zabrinut za sve građane, kako i mi u danasu živimo i tako dalje, možda bi trebalo da razmisli, a što je to tako, što je to tako malo? Da li zato što su pristojni, pa je narod, pa su oni navikli narod da čitaju nepristojno? Da li je pristojno da se, da se obmanjuje javnost o tiražu, jer nije toliki nego trostruko veći i tako dalje? Čemu to, čemu to služi? To ne služi ničemu, ali mi smo zaista zarozali apsolutno sve vrednosti. Pokojni Ivan Stambolić je prvog dana kad je izašao danas, tražio je Grujicu, tada glavnog urednika, nije bio u kancelariji, dobija mene, ja sam tad bio direktor. Urezala mi se ova rečenica i ona važi, evo 20 godina postoji danas, važila je i pre, a izgleda da će važiti i u ovo neumno vreme kad je reč o štampi, neumno vreme, evo sad sam to, dopalo mi se kako sam to rekao, kaže, Božo, pa šta ste ovo napravili? Pa nije ovo Poljska, u Srbiji nema čitalaca za ovakve novine. I sad mi vidimo da ni najviši rukovodilac u zemlji nije čitalac pristojnih novina, nego želi da ih omalovaži. Ima nekog na telefonskoj vezi, dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, kretam telefonu i Boško Majstoroviću i telefonu. Hteo sam nešto da pitam, u što ne mogu da verujem. Tolika je molba građana da se deca rađaju i tako dalje i tako dalje, a imam prijatelja i prijateljice koji imaju 7 dece. Najstarije je 15 godina. Primaju dečji dodatak samo za 4. 5. dete je, kako su im rekli, luksuz. Ja sam juče išao u Skupštinu grada, u socijalno, i pitao jo, i ovde jeste. Samo 4 dece može da primi dečji dodatak. Ja mislim, stvarno ne mogu da verujem. Da, pa nažalost mi ne možemo da vam damo odgovor, možemo samo da podržimo to što ste rekli. Ne, nisam mislio da mi date odgovor. Da. Nisam mislio da, nego mislim da se uopšte o tome malo prodiskutuje, jer toliko država apeluje da se što više rađa, nestaćemo i tako dalje i tako dalje, a onda kad neko ima toliko dece, onda kaže, ne, 5. dete je luksuz. Mislim, po mom mišljenju, vam pameti. Eto, to sam hteo sam da vam kažem. Ništa. Hvala što ste se javili, ja se potpuno slažem sa vama, vi gospodine Andriću. Pa, evo, mene kopka, inače to što se zove demografska politika, mada ja to gledam i u širem nekom kontekstu, u potpunom nekakvom raspadu Srbije, imam i taj naslov koji se vezuje za mene, kiselo drvo jede Srbiju, dakle, jedno potpuno devastiranje nekih potencijalno krajeva, potencijalno veoma važnih za moguću potencijalnu privredu, ne govorim samo o poljoprivredi. I to je nešto što mene, kako da kažem, okupira i dosta muči, i potpuno sam svestan da govoriti o politici nataliteta, o demografskoj politici, znači upregnuti sve društvene sektore i državne i resurse, pre svega u napredak, znači zemlje, ekonomije i tako dalje, a onda natalitet zaista dođe kao posledica takvog jednog razvoja. Ima vrlo ozbiljnih ljudi koji govore, pa evo, čujemo i taj primer. Znači, to je destimulativno. Ne može, mi imamo
nadriministarstvo, poluministarstvo Slavice Đukić-Dejanović da se time bavi, a imamo ovakav slučaj, znamo za to. Pa niko to neće da reši. Eventualno će reći ovaj, da, u pravu je gospodin, u pravu je da treba i peto, i šesto, i sedmo dete da dobija, i onda će negde biti dato to obećanje, dobit će se neki glas, ali to je već politika. Dakle, imamo i veoma ozbiljne ljude koji kaže, ali nije sve u razvoju ekonomije. Pogledajte demografske pokazatelje za ovaj isti region, Srbija, Kraljevinu ili ne znam ranije kako su se sve naše države zvale, pa ćete videti da u vreme kad seljačke porodice, ono kad je Srbija bila siromašna, iznurena, ne znam, ratovima, ovim stalnim i tako dalje, ljudi su imali po sedmoro dece. A zaboravlja se, sad ću reći nešto što će mi možda ovi dušebrižnici rodne i druge ravnopravnosti zameriti za neki, kako se to zove, politički nekorektan jezik, a zaboravlja se da je u poljoprivrednoj Srbiji proizvodnja, rađanje dece, širenje porodice bilo zapravo širenje proizvodnih sredstava. To je ono kad kaže jedno drugom do uveta, a svi rade. Znači, zna se dokle se čuva, zna se ono od 9 godina ono je za kokoš i za živinu, ono za svinje i tako dalje, čime ima 13 godina ide da kosi. To je bila, znači, ajde da kažem, ljudski resursi kao proizvodno sredstvo. Takva je bila ekonomija. I ne može se onda to poistovećivati, aha, nije sve u tome. Da mi time, znači takvim tezama racionalizujemo dubinsko, strukturno siromaštvo ove zemlje. U kojoj, ono, koji je rekao, kaže Vučić, to čujem sa Mićom, je dostigli smo 390, pa dostigli negde, ali koliki je prosek? Evo sad čitam, ne znam, 75% zaposlenih prima, ne znam, plate oko ispod 300 evra, 25% ispod 200, i sad kad se doda ono meso i kupus, u proseku bude sarma, jel? A mi računamo samo meso. Dobro i loše sarma. Da, stigli smo do mesa, kaže, dostigli smo, ne znam, 400 i tako. To je, znači, nema, i da završim s tim. A osnovna stvar što ova državica, državče, zaista, osim jednog kratkog perioda kad je imalo kao neke planove, nacionalne planove i nacionalne ciljeve, o koji su diskutabilni, o njima se može pričati, da li su bili pametni ili ne, širiti teritorije, spasavati Srbe po okolnim Austro-Ugarskom i tako dalje, što nikad nije imala nikakav nacionalni program. Ja sam ponekad ironično tvrdio, pa i taj ludi Nikolićev i Bačevićev kanal Dunav-Egejsko more, koje ono, može biti budalaštvo, možda i nije, ali ajde, uzmimo ga i da je budalaštvo. Kad bi se, pošto je veliki projekat, kad bi se svi sektori društva usmerili na to, pa da vidimo kako to utiče na poljoprivredu, pa da li suncokret saditi, da sejati, da li sejati žito, pa šta voziti, pa čime ga napuniti vodom, pa da se svi na to usmere, ovo je naravno idealizam, možda bi se nešto mrdnulo, možda bi to uspelo, ali ne, mi nemamo nikakav racionalan, razuman nacionalni program. Šta je ekonomski prioritet? Je li digitalizacija? U ovom trenutku ne može da bude sama. Je li poljoprivreda? U ovom trenutku ne može da bude sama. Je li turizam? U ovom trenutku ne može da bude sama. Šta je nacionalni program? Po meni je nacionalni program može da bude zaštita vode. Volao bih da vidim sad svakog Jankovića, Đilasa, Vučića da odgovori na pitanje šta će 2080. moje unuče da pije. Ali to danas nije popularno, davati neka rešenja gde ćemo zapravo rezultat dobiti za par decenija. I o tome niko ne govori. Pa isto je kada pričamo i o demografskoj slici. Ista je situacija zato što ne postoje
odmah rezultati, onda njima to nije interesantno. Yes. Što da obećavaju narodu kad oni neće tu moći da pridobiju glasove. Pa to je isto i sa školstvom, obrazovanjem. Znači ono što se programski zaseje sad kao program obrazovanja, ako je pametan, daje rezultate, kažu, za 15 godina i još plus za obrazovanje, što rekao Marks, opet ja Marksa, kako vaspitavati vaspitač, i još 5 godina se na to dodaje za preobrazbu samih prosvetnih radnika, znači 20 godina. 20 godina. E, ko će u to da ulaži kad 4. mart, samo što nije, pa da bome. Ali pomenuli ste odlično taj prosvetu, školski program. Ja bih voljela da prokomentarišemo to da na nacionalnim televizijama, zapravo koji imaju nacionalnu frekvenciju, mi danas nemamo školski program. Da prosto ne možete da vidite kao što su nekada bile emisije koje su služile kako bi se deca edukovala, mlade generacije. Kako to komentarišite? Ne može se zaista ništa zabraniti ako ti daš privatnoj televiziji da pravi privatni program. Ali se u procesu davanja nacionalnih frekvencija sigurno može ograničiti sadržajem, postocima sadržaja, i da to ne bude nikakva diskriminacija ili nedemokratsko sredstvo. Ovde smo se vezali za to, znači sve se zarozalo, i onda je politika, pa emitujemo ono što narod hoće da gleda. Ali narodu treba prvo ponuditi, vrlo lako se adaptira na bolje. Vrlo lako se adaptira na bolje vrednosti, ali naravno da niko ne želi da u to ulaže. Šta je sa našim pravom da znamo sve? Čak i naše pravo da damo sve, da znamo sve, da damo sve. Pa i da damo, dajemo. Da, čak i ono, mislim da godinama ne ulaže i nema produkciju koja je na nivou od pre 30-ta godina. A građani plaćaju. Jeste. Mi smo imali... Servis svih građana. Svojevremeno imali smo izvanredne dokumentarne drame, izvanredne dokumentarne serije, odlične programe, kvizove, a ne kvizeve kao onaj što kaže krsteve. Kvizove koji su poučni, pametni, tačni. Mi smo ovde donedavno gledali gde imate pogrešne odgovore na pitanja, gde od 4 pitanja treba izabrati jedan tačan odgovor, a oni dadu 2 tačna. Pa umal se nisam sa tačnom tad posvađao, jer ja kažem oba su tačna, ona zna samo za jedan, tu se mi posvađa smo i tako dalje. Dakle, to je to. Ponudi nešto više. Nažalost, to je vidljivo golim okom kad ponudite džaba karte za jugoslovensko-dramsko. Po tome se vidi. Dakle, može se, bolja ponuda može se zahtevati, međutim, to se ne zahteva. Pa evo i naši prijatelji, anti-Miloševićevci, prvi su intervjui bili na Pinku i ono My Way ili tako, gde je bio klavir i tako dalje. O tome se radi. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Moje poštovanje. Takođe. Evo ovako, pozdravljam vašu kuću, a posebno gospodina koji me je tako lepo, neću da kažem iznervirao, ali toliko mi je dao posticaj na njegovu jednu. Motivisao vas je. Motivisao me čovek, i to debelo, i ja sam deda, znači i gospodin je deda. Pa bi jedno pitanje. Nisam još uvijek gospodin, nadam se. Čovek veoma lepo vode. I lepo je, mnogo lepo je čovek rekao šta će njegov unuče da pije sutra. Ili tamo za neki 20 godina. E pa fino, evo ovako gospodine, molio bi vas, aj prokomentarišete. Ništa ružo neću da kažem, neću pljuvati nikoga, ništa, verujte, ništa. Od bloka 45 pa do Progara, ne znam da li znate taj, uz Savu, znači dolvom kad se ide. Pecao sam u Progaru nekad. Pa odlično, pa znači ja sam pecaroš, znači pecaroš Prišića, pecaroš. Volio bi da prođete vi ili neki uz vas, da ne bude ono da lažem ja ili da lažete vi ili da bilo ko, da prođete da vidite Savsku obalu, tu Novobeogradsku, Surčinsku, pa skroz gore, da vi ne možete da priđete Savi.
to je jedno. Sve je to zagrađeno, sve je to kuće napravljene, sprat. Ne znam da li me razumete, imali ste i onaj mali kanalčić gore, Kevin kanal i ovo, sve je to otišlo, dođevala, nema ništa. A vi odlično znate, pošto ste pecoroš, na vodi ste, i ja sam na vodi, da su tu vodotornjevi, odatle se i crpila voda. Znači, i pijemo tu istu vodu. Je li tako, moj dragi poštovani gospodine? Pa koja je to mudra glava, koji je taj Bismark koji je mogu u ovoj državi da dopusti takvo nešto i da se privatizuje bukvalno savska kompletna obala, da vi ne možete da priđete nigde. Znači, ja moram da imam čamac ili da imam jahtu, kao pojedini političari, da bi mogu da priđete. Sada je levo, ta desna strana gledajući prema Progoru, leva strana, ono, ajde, i nije tako strašno, ali desna, od Novog Beograda pa gore, gledajte ga, pa ne znam i sam dok li će to. Valjda gore do Hrvatske, valjda ćemo dotle. Da dođemo, negde ćemo naći neko mesto da pecamo, evo ja i vi. Ja samo toliko, molim vas, i ako sam bio nepristojan, ja se izvinjam kako vama, tako vašim gledalcima, a verujte da svakodnevno gledam vaš program. Najbolje hvala. Ali ste se javili, niste bili nepristojni. Ja nisam, taman posle, ja apsolutno se slažemo, jer moje pitanje šta će deca piti se upravo odnosi na to kakva je briga. I samo da dodam, gospodin je rekao, sve to ja sad ne pecam, ali u prilici sam da tom trasom koju on pominje ponekad idem, ali da dodam najnovije, imamo i sa leve strane već projekat, znači početak, ne znam tačno gde je lokacijski, ali početak metroa i Tesla grad, Karićev, već je formirana i firma, se gradi baš tu u tom Makiškom polju, ne znam, verovatno su i tu negde, eto tako mi o tome brinemo, jer isto kao što je kanalizacija iz tih zgrada na Savskom nasipu i uopšte duž te trase koju pominje kao desnu obalu do Progara, tu je i sa splavova i sa ovog kanalizacija rešena tako što ide u Savu. Verovatno će tako i ne verujem da će moći, da će projekat, ako se izgradi taj Tesla grad, da ima, volao bih da ima, postrojenja za prečišćavanje, jer znam da nema i ne može zadugo biti izgrađen onaj koji će prečišćavati, na primjer, jedan od najvećih kolektora koji je pojeo čitavu jednu reku koja se zove Mokroluška reka, a inače Dedinje je po enciklopediji brdo između Mokroluške i Topčiderske reke. Dakle, taj Mokroluški kolektor, on se uliva taman tu kod ovog Abu Dhabi grada, Beograda na vodi. Ja sam se interesovao kod stručnjaka da bi se ta kanalizacija koja ulazi u Savu, u vodu na kojoj je Beograd na vodi, da bi se ona prečistila, treba dugi niz godina, mnogo para, a ona bi morala da se po prvom nekom planu tera nekakvim cevima čak tamo prema Pančevu da se tamo prečišćava i tako dalje. O tome nema ni reći, ali zato... To je još jedna nepopularna mera. Zato kopamo onaj drugi tunel gde veše će da ide ispod Kalemegdana, da bude saobraćeni, a kopamo, mislim, u obećanjima. Da, da. A za vodičku ništa. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Saša je kraj telefona. Izvolite, Saša. Veliki pozdrav za vaše gosta. I samo bih želeo ovako najpre da napomenem da građani Srbije žive u velikoj zabludi, znači totalno, to jest do skora sam pričao da je totalna medijska cenzura, međutim analizirajući medijska cenzura koju je uspostavio Aleksandar Vučić kontrolišući određene medije, ipak on uspešno to radi. Samim time, evo sad ću da vam napomenem najnovije dešavanje koje je mene malo ipak postaklo da razmišljam u nekom drugačijem pravcu. Na Srećnoj televiziji u programu kod jednog vrsnog novinara, ali sada u negativnom kontekstu skroz,
Pozvan je i urednik NIN-a, gospodin Ćulibrk. On je tamo, kao što sam mogao da vidim i da čujem i sve to, on je pružio žestok otpor predsjedniku, nazovi predsjedniku, jel? Ali moram nešto da vam napomenem. Koliko god je otpor gospodina Ćulibrka bio takav kakav je bio, ipak mislim da je Aleksandar Vučić računao sa tim. Aleksandar Vučić je samo sebi navukao poene na taj način. Sada može strancima ili kogod uperi prstom prema njemu i kogod kaže u Srbiji postoji medijska cenzura, on može da kaže ne, jeste videli kako su me napali? Jeste pa dobro, videli... Saša, da li vi mislite da je sve to prepušteno tako slučajno, da su oni slučajno došli u studio naravno i da je to... Naravno da nije, ali evo naše pa, je da to kažemo čovjek. Građanima, moram da, nažalost, moram da konstatujem da glasačko telo koje podržava Aleksandra Vučića, tog diktatora i hohoštaplera, je ograničeno. Znate, neću da ih vređam, ali jednostavno nismo svi istog IQ. Znači, nismo svi istog nivoa inteligencije. Vaš gost bi voleo da mi sada pojasni da li sam ja u pravu, u kolikoj meri sam u pravu i da li je ova sada medijska cenzura nije totalitarna Vučićeva, ali on jednostavno upotrebljava ograničenu medijsku cenzuru kako bi i dalje mogao da vlada, kako i dalje Zapad ne bi mogao da uperi prstom na njemu i da kaže totalni si diktator. Znači, on vešto pušta samo određene situacije. Ipak moramo da priznamo da Ćulibrk nije pravi neki opozicionar. On nije političar, on je novinar NIN-a, iako je shvatanja takvih kakvih jeste. Znači, on je jasno dozvolio da ga samo malo metak okrzne onoliko koliko da ga ne povredi. On ostvari, tako je, koliko će on biti napadnut, ali ne i konačno načet, oštećen ili tako dalje, tako dalje. Znači, u pitanju su jako opasne metode koje on koristi da bi ovaj narod zaludeo i da bi ostao na... Dobro, sreća, pa niko nije pao u nesvest. Sreća, svi ostao da su živi i zdravi do kraja emisije. Ja sam čekao do kraja emisije da se svašta desi. Ali eto, nije dobro, što je eto, tako. Nije. Jasno, hvala vam Saša što ste se javili. Mada Saša je sve prilično dobro objasnio, sad da li to narod vidi? Ima šta tu još malo. Mm-hmm. Pa ne, šta je narod, mislim, i ko kako gleda. Ima tu ono nekoliko elemenata bih ja dosolio. Znači, može se diskutovati o tome da li je, ja inače Miće Ćulibrka, mi smo i radili jedno vreme zajedno, cenim i poštujem i tu je, koliko god je bio, nisam emisiju gledao jer nisam mogao u to vreme radim, jedino sam se onako imao neku svoju malu, stavljali smo nešto iz njena sajta u novinama, ništa nisam citirao. Dakle, on je nekako, diskutabilno je to, da li pristajati na ulogu, unapred na ulogu Don Kihota. Pošto, ono, mislim, evo, kolega Rakić je, kako da kažem, glupo bi bilo da, ali mislim da je, iako je glavni šta, vede politike, niža neka šarža u ovom našem novinarstvu, s obzirom da je bio spoljnopolitički novinar i čujem da je ono bio onako neutralan. Dakle, Ćulibrk se izlagao, ali moramo da budemo svesni i ovog, da je Marić, koji je zaista ono kalira već godinama, on je sasluživao Vučiću otprilike, kad ovaj zastane zbunjen, on je malo ono dodavao gaz da bi malo zbunjivo. To isto nije po meni čestita uloga, uloga ni voditelja ni novinara, pogotovo novinara koji mnogo zna i svašta zna i onda mora mnogo, mnogo, mnogo da pristane da bi bio ovakav.
Imao je on svoje vreme ono jedno objašnjenje. Ja se i dalje bavim ozbiljnim stvarima, baš u intervju u Danasu, a ovo, eto, 20 godina pokušavam da pravim cirkuzanta od sebe, da bi kao, ne znam, mogao da se bavim tim ozbiljnim stvarima. Nije, jednog trenutka ipak mora da se postavi pitanje obraza i to je nešto što se ja usuđujem i njemu lično da kažem. I, naravno, gospodin koji se javio prepoznao je model koji je takođe viđen u Miloševićevo vreme. To se može ilustrovati onim čuvenim primerom kad Milošević kaže, ma kako, nema demokratije, onda izvadi karikature Holbruku da pokaže karikature Koraksove. Naravno, to je malo puštanje ventila da bi se moglo i tako nešto reći. Inače, metode uticaja na smirivanje, na neutralisanje, na razaranje štampe i medija je mnogo usavršeniji u ovom trenutku i gotovo je doveden do nezamislivih razmera na koji način sve može, ne bih tu, čak sam imao jedan primjer, evo, malo sam mator čovjek, znam da imam primjer, ali ne mogu da ga se setim, dobro bi legao na ovo javljanje gospodina koji se javio, ali evo, priznajem da ponekad ode misao nekada, da. Potpuno normalno, ali evo, ja sam baš tokom trajanja čitave te emisije pratila komentare baš na društvenim mrežama i mnogi su podržali gospodina Ćulibrka, dok sa druge strane pojedini su konstatovali da biti žrtveno jagnje danas se isplati u tom političkom smislu. Šta vi kažete? Nisam, ne razumem pitanje. Ne kažete ništa, da. Ne razumem pitanje. Pa biti žrtveno jagnje, obzirom na to, evo, gledalac je lepo rekao, metak toliko da okrzne, a da, ja sam dodala da ga ne... Pa to mislite na Ćulibrka? Ne, mislim na njega, mislim na drugog gosta. A, da je Vučić... Tako je. Pa dobro, ajde, kad smo rekli... Eto, on ga napada, pita konkretno predsjednika države, uživo emisija. Siroma čovjek, pa da. Upravo to, vidite kako je lepo to objašnjeno. Siroma čovjek, da, on inače ume da sobstvene emocije zloupotrebljava. U stvari ne. Ja sam davno napisao, već sam zaboravio naslov, jedan širi esej o tome da li Vučić ima osobi, jer postoji razlika između ljudskih osobina i ponašanja. Dakle, osobine lične, individualne, mogu da budu veoma različite od oblika ponašanja. I ja mislim da on vrlo često, da li ga je tome neko i poučavao, on oblike ponašanja pokušava pred javnošću da manifestuje kao sopstvene osobine, pri čemu i ne samo da odglumljava osobine, nego odglumljava i ponašanja. Tako da je to vrlo jedna složena uči, tako da često se pokazivalo da šta god da se desi, on uspe u tom glumljenju ponašanja koja treba da odglume osobine, ispadne u očima nekog sveta pozitivan junak, pa dobro, emotivac. To je predstava za koju su se do sada kupovale kasne. Pa jeste, ne možemo to, kao da neka to. Moja komšinica kad hoće da na baš na to ponekad podsjeća, kad hoće da predstavi kako je neka situacija objektivno bila dramatična. Mm-hmm. Ona kaže, to bilo tako, ja sam plakala. To što si ti plakala ne mora objektivno da znači da je situacija loša. Mislim, ljudi, otprilike toga kod našeg gospodina svedržitelja ima sve više, često se nalazi i tako. Uključimo još jednog gledalca. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, hvala vam puno, baš mi je drago da sam se uključila. Ja zovem iz unutrašnjosti i hoću da kažem na intervju koji je gospodin predsjednik dao toj televiziji, znači za mene, verujte, svi moji prijatelji su bili šokirani od takvog ponašanja. Što? Znači, ono obraćanje gospodinu Ćulibrku, mašeš rukama,
Čekaj, stani. Znači, prosto je bilo strašno od jednog predsjednika, ne sme sebi da dozvoli tako nešto. Znači, ne možeš da se svađaš sa novinarima. Ne zato što ja mislim da su svi novinari divni, ona iz Informera je, ne daj Bože. Ali, ono, ja, kad oni meni napišu na prazan papir nešto, a ja to pocepam, znate šta, to je bilo, ja sa svima sa kojima sam pričala, moji prijatelji nisu neškolovani ljudi, znači bili smo svi šokirani stvarno. A ja hoću vaše goste da pitam, znate šta gospodine, meni je svevremeno kada je Tomislav Nikolić davao negde po tim, kako se zvaše, kada je ono bila kampanja, pa sam između ostalog pitala, ko će mene da vrati u moj zavičaj, pretpostavljam da znate ko je moj zavičaj, onaj na koji se nikada više neću vratiti. On je meni rekao da on će nas vratiti tamo na Kosovo i da nikada Tači neće biti predsjednik u Mitrovici, kao što neće on u Prištini i svašta je o tamo pričao. Pa onda recimo mi ne znamo šta stoji u Briselskom sporazumu, to je jedna ogromna knjiga koja piše sve do tančina. Znači, evo da vam kažem samo primjer, u našem gradu je gradonačelnik zaposlio svoju suprugu u elektrodistribuciju, ona je politikolog. Kad sam pitala jednog poslanika iz skupštine ovog naprednjaka, kako je moguće da, šta će politikolog u elektrodistribuciji, mi plaćamo te ljude kroz cenu struje, on je meni rekao, pa njega je narod izabrao. Zamislite vi to, narod ga je izabrao. To je još i dobar primjer politikologu u elektrodistribuciji. Znate šta, pa i politikolog, ali je taj politikolog iz demografske stranke, ali dobro, ljubav, ne znam za granice sad. Ove, ali, znate šta, to su radili i u prethodni, verujte. Isto to, znači, ovaj narod, stvarno ne mogu da verujem da više ovaj narod, pa ne zna ni kuće, ni da li neko uopšte brine ovom narodu, kad gospodin kaže na duži rok, neka nacionalna pitanja da rešava, to nema pojma, njima je vlast najvažnija i ništa više dok su tu, oni za sebe, o sebi misle i to je to. Ja se vama izvinjam i puno vam hvala. Hvala vama što ste se javili. Gospodine Andriću, komentar je kratak. Pa evo da kažem, ja bi jako voleo, gospođo, razumeo sam šta kažete. Ne dao Bog da se tamo u svoj kraj vraćate na način kako je Toma predložio iz dva razloga. Niti je dobro ratovati, niti bi on stvarno vikao za mnom. To je jedna stvar. Druga stvar je da... to ste dobro uočili, veoma je upadljivo i to da se sada šta god se kaže nekom na vlasti, kaže, formiraj stranku, pobedi na izborima, pa će pa onda to možeš da kažeš, što je potpuno besmisleno. I još imam jedan ovako, što kažu, poruku za ovaj dan, a vezano je za, to je neispravno. A u vezi je sa onom vašom natuknicom da je i prethodna vlast, i ja to često upotrebljavam, jer ja sam uvek bio kritičan prema svakoj vlasti, ali je dobro jednu, u današnjim je novinama jedna koleginica zaista kratko, jednostavno, blistavo objasnila našu trenutnu situaciju. Jeste, oni pre su kršili zakone, a ovi se ponašaju kao da zakona uopšte i nema. To je otprilike, čini mi se, poruka dana, ja bih rekla. Da. Hvala vam mnogo na vašem izdvojenom vremenu i ja se nadam da ćemo se vidjeti u budući. Zaista mi je bilo prijetno da razgovaram sa vama. Ono, samo nemojte mnogo da se navadite na mene. Ja sam star čovjek, povremeno. povremeno, da, naravno. Važi. Hvala vam. Poštovani gledaoci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja ću vas pozvati da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Ne vi, gospodin Dragan Đilas će biti naš prvi gost, tako da eto prilike da čujete kako Beograđani mogu da žive bolje nakon tog 4. marta. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Doviđenja.